Ćao svima! I dobrodošli na naš novi video. Ja sam Marina. Ja sam Nina, a mi smo abnormalne devojke. Dakle, danas smo odlučili da snimamo nemačke reči koje ću ja da ponavljam. Da, ja inače stvarno nemački ne znam uopšte, tako da vidjet ćemo da li će to uopšte ličiti na nešto. Ukoliko neko zna nemački i gleda ovo, ja se izvinjavam. Ne znam ni ja nemački, ali trudim se. Ja ovdje u svesti imam 20 reči koje će ona morati da pročita i da kaže kako ona misli da treba, tako da možemo da počnemo. Joj. Sigurno sve ove reči vidim prvi put u životu, tako da... Prva reč je... Arbistaltag. Lepo pokušaj. Arbistaltag. Jel' bar prilično? Arbistaltag. Arbeitsaltag. Jeste. Inače ne znam ni ja nemački, ali učim, tako da... Druga reč. Voršistig. Vorštig, tako nešto. Vorštig ili voršistig. Osjećam se glupo. Vorštig. Vorsichtig. A brate! Tato se čita kao F. Hartnöking. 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 A blizu si, ali ne mi toliko. Hartnöking. Hartnöking. Znači je, ne, da, isti. Kako je Hartnöking? Einrichtung. Ali nemoj staviti. Einrichtung. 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 Ali kako to kaže? Einrichtung. Einrichtung. Normalno. Einrichtung. Einrichtung. Ajde, peta reč. Uje. Lippenkulturenstift. Šta je ovo? Zašto praviš te face? Lippenkulturenstift. Šta? Lippenkulturenstift. Može se reći. Dobro, ajde. Halskette. Kako je? Halskette. Gdje ima tuša? Halskette. Halskette. A ja. Halskette. Halsket. Halskette. Evo ovdje i... Büstenhalter. Evo ovo je Bruce Halter 100%. Jeste. Büstenhalter. Jel jeste? Ja, oči kod da sam dobro rekla. Büstenhalter. Büstenhalter. Ajde, može da se kaže. Stevern. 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 To je U. Stuen. Ne. Stuen. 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 Ne. Ja znam kako se kaže. Što je? Brat, kako sad? Zelfständig. Jeste. Sonnenbrille. Sonnenbrille. Kako se sve Potiče čita? me malo na krem brule. Sonnenbrille. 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 Turnschuhe. Turnschuhe. Da. Idemo dalje. Regenschirm. Četvrta. Mislim četvrta. Augenbravenstift. Augenbravenstift. To je A, a ne O. Augenbravenstift. Bravenstift. A? U. Augenbravenstift. Furchtstift. Furchtschrift. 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 Joj, opet I. Aj, trebalo se... Uberzaugen. Ne. Uberzaugen. Preformuj. Überzeugen. Überzeugen. A tako nešto? Uberzeugen. Zeugen. Jetzt. Jetzt. Yes. Ko ja to da? Hvatite na to. Ko razume shvatić. Kako se ovo čita? J-E-T-Z-T. Kako se to čita? Jetzt. Jetzt. Jetzt.
jetzt. Hälfte. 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 Ne. Halvt. Ne. Hälfte. Ne. Hälfte. Ne. Hälfte. Hälfte. Nešto jeste. Kako? Hälfte. Pa tu sam prvo... Nisam. Da si konsti. Hälfte. Abschrecken. Da. Dating. Čekaj prvo sa sobom da vidim. Dating time. Dating time. Molim? Tetik kajt. Viš da ti to k. Aha. Pa ne vidim, očuravljamo se. To ti je najlakše. Ej. Geleknight. Geleknight. Ja se 100%. Gelegenheit, da. Gelegenheit. So proud. Ukoliko vam se svidio ovaj video i ukoliko želite da vidite još našeg planiranja, možda na sad nekom trećem jeziku, Lajkujte ga. i prijavite se na naš kanal. Ćao!